Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Zločina i senki. Večeras ćemo govoriti o jednoj temi koja će mnogima od vas, nadam se, biti interesantna, zato što je klasična ona muška priča iz kafana. Idemo na zezanje, slušamo muziku, a kasnije, ako nastanu neki problemi, ajde da vidimo zašto je došlo do tih problema. Da li je u pitanju alkohol, da li je u pitanju neka sujeta ili ko zna šta. Nekada su naravno tu u pitanju neke lepe dame koje su bile prisutne pa su iritirale nekoga da nešto možda pogrešno kaže ili napravi neki pogrešni korak koji će prouzrokovati incidenta, kasnije možda i neku katastrofu. I pre svega, da bismo došli do onoga što se desilo u jednoj od kafana, koja je zapravo večerašnja tema i priča, moramo da počnemo i da opišemo klasičnu onu srpsku kafanu gdje se dešavaju onako neke normalne stvari. Normalne stvari zavisi šta je više za koga normalno, a šta nije. Moramo da opišemo jednu klasičnu kafanu iz jednog grada kao što je Smederevo, jer događaj je iz Smedereva. Znači, nećemo opisivati one kafane sa Ibarske magistrale, kada su svraćale kamiondžije i kada su se tukli tamo zbog neotpevane pesme od strane muzike i svašta nešto. To je bilo nekada davno, sada više nema ni Ibarske magistrale, niti tih kafana na Ibarskoj magistrali. Odnosno, ostala je samo uspomena na jedno davno prošlo vreme, zato što sada ti kamioni ne idu više Ibarskom magistralom, nego šibaju nekim novim autoputevima. Ali vraćamo se u Smederevo. Smederevo ima neke svoje kultne kafane, ima neke svoja kultna mesta i pokušavaju da održe tradiciju tih kafana u onom fazonu kakve su one bile zapravo nekada, kako mi to znamo da kažemo, kao u stara dobra vremena. Sada, šta su stara dobra vremena za recimo Smederevo? Pa to su ona vremena kada pričamo o socijalizmu, kada je železara radila punom parom, kada su ljudi imali dobre plate i kada su onako nasmejani vikendom odlazili u neku od kafana kako bi ih tamo zabavili, recimo neki orkestri, obično sastavljeni od nekih veselih onako družina, obično romskih, a bilo je tu i raznorazne muzike. Sada, naravno, da se ne uvrede Romi, svi mi znamo da su oni najtalentovanija nacija za muziku. Ali u to vreme znalo se tačno kako se koji gost ponaša i šta mu liči i šta mu priliči. A na kraju krajeva znalo se i tačno radno vreme kafana. Znači, nije imalo šanse da kafana radi 1 minut posle dozvoljenog radnog vremena. Znalo se od najnižih grana, znači od onih uličnih boema, pa do najviših partijskih drugova, da je radno vreme neprikosnovena svetinja. I to radno vreme ugostiteljskih objekta poštovao je i sam drug Tito. I onda ako padne onako u sevdah sa svojom Jovankom ili ima recimo nekog važnog gosta kao što je Richard Burton i Liz Taylor, kao što su i dolazili kod njega, on bi znao da pošalje svoj automobil na adresu određenih pevača koji su već odradili svoju tezgu ili radno vreme tamo u Radio Beogradu i nalaze se sada u svojim kućama. Da li je to Cune, da li je to Tozovac, znači automobil ode na njihovu adresu, pokupi određenog pevača i odveze ga pravo u Beli dvor, tamo kod druga Tita ili u Užičku 15. Onda ujutru peva drugu Titu i njegovom društvu. Tako je to bilo. Znači, on bi napravio neku kućnu žurku, odnosno kućna varijanta zabave za određene drugove i gospodsku elitu i sveta. Tito nije bio Epstein, Tito je bio pravi mađioničar da privuče svetsku elitu, kao što su Richard Burton, Liz Taylor, kraljica Elizabeta, njen suprug Filip. Idemo dalje i vraćamo se u Smederevo. Prošla su ta vremena, nažalost svih, ali se mnogi
sa setom sećaju tih prohujalih vremena i pokušavaju da naprave isti štimung. I otvaraju tako te kafane koje zvuče na neku sreću, a između ostalog, jedna od takvih kafana bila je u Smederevu, a i sada jeste, postoji još uvek, Zlatna potkovica. Ono potkovica, to podsjeća na sreću, a zlatna, to bi trebalo da bude ono u fazonu zlatna sreća. Sada, ta Zlatna potkovica važila je za kafanu gde je bila popularna muzika, ona prava kafanska muzika, i gazda, odnosno vlasnik tog restorana, on je praktikovao da se muzika tamo svira četvrtkom, petkom i subotom. I bio je poznat po tome što je dovodio orkestre koji su uvek imali dobre pevačice. Jer kako je govorio taj gazda, da mi razgale dušu i da me podsete na neka stara dobra vremena i da zaboravim neke strahote koje sam doživeo, recimo, u Nemačkoj. Sad, ko je bio taj gazda? Taj gazda je bio čovek koji se zove Aleksandar. Sada, da me neko pita, a kako se prezivao? Pa to sa sigurnošću i ne mogu da kažem, jer po izveštaju policije ovaj čovek je jedno 7-8 puta menjao svoje prezime. Zašto? To je samo on znao i policija koja mu je izdavala dokumentaciju uvek novu. Valjda je hteo da zaboravi neke svoje avanture iz Nemačke i menjanjem tih prezimena je hteo sigurno i on da ga zaboravi, recimo, neka služba tamo u dalekoj Nemačkoj. Po pričanju mnogih ljudi iz Smedereva, ovaj čovek koji je rođen 1963. kao Aleksandar, i to kao Aleksandar Keljević, to mu je prvo prezime sa kojim je krenuo u prvi razred, a kasnije do 8. razreda nisam siguran da li je zadržao to prezime, možda ga je promenio i u toku školovanja, da bi ga zaboravio možda neki učitelj ili nastavnik, to nisam siguran. Ali kad god bi imao pravi trenutak za promenu prezimena, onda je menjao prezime. Možda je čak i kada se venčavao sa svojom suprugom, menjao prezime, u smislu imate pravo da uzmete ženino, on bi podigao ruku i rekao bi, znate šta, matičar, upišite vi ženino prezime, ja volim svoju ženu, upišite vi njeno prezime. I onda bi usledio gromoglasni aplauz. Sada, svi bi rekli, ovaj čovek je pravi gospodin i pravi muški feminista, obožava žene. Međutim, imao je Aca sigurno razloga da menja prezimena, ali ono što nikad nije menjao, to je njegov nadimak Beli. Svi su Aleksandra zvali Beli, jer najverovatnije da pravo prezime mu niko nije ni znao. Zadnje prezime koje je imao, to je Aleksandar Radosavljević. Po tim prezimenom je i registrovao kafanu Zlatna potkovica, negde tamo 2012. 13. godine, i kafana je radila punom parom. Bila je omiljeno sastajalište starih boema. Dolazili su bogati ljudi iz čitavog tog kraja i tamo bi se provodili. Slušali su dobru muziku i uživali onako u ritmu i u ljuljanju kukova lepih pevačica. Osjećali su se kao da su u nekom haremu, a pevačice bi znale da zapevaju neke poznate hitove iz tog kraja, kao što je poznati hit Veliki gazda. I sada svi bi se našli pogođeni tom pesmom, jer svi su, mislim, pobogu sebe doživljavali kao velikog gazdu. A Aca Beli je to znao i Beli je uvek dovodio te poznate zvezde da bi razgalile dušu bogatoj klijenteli, kako bi bili onako izdašni i na iću i na piću, a bogami i u bakšišu prema muzici. I to i jesu radili. Znači, kogod bi tamo došao, znao je da ima dobar provod i znao je da mora da ponese dobar buđelar. Jer tamo te pevačice nisu bile obične pevačice, one su bile umetnice da uzmu lovu i na kraju krajeva, kako je pisao i Blic i neke druge novine, bile su veoma atraktivne. I to njihovo pevanje je podsjećalo na one scene kao iz onog kultnog filma kada Šojić u tesnoj koži naručuje kod pevačice, otpevaj mi ovo, otpevaj mi ono. I onda dođe atraktivna pevačica i kaže samo za
Šojića i Veselo društvo ide ta i ta pesma. To je upravo bilo u kafani kod Belog. I od otvaranja kafane od 2012. godine Beli je dobro razradio posao. Nije više razmišljao o tim odlascima za daleku Nemačku, više ga nije zanimao Frankfurt na Majni, zanimalo ga je Smederevo na Dunavu i zanimala ga je Zlatna potkovica. I svu svoju energiju posvetio je toj kafani i svo vreme koje je imao provodio je u tom objektu sa ubeđenjem da će jednog dana od te kafane napraviti maltene kultnu priču o kojoj će se pričati nadaleko. Prolazilo je vreme, brzo je došla i 2020. godina. I zaista se napravila priča iz Zlatne potkovice, ali ne kultna, nego priča o kojoj je pisala sva štampa u Srbiji. A šta se zapravo desilo? Pre svega, Beli, koji je obožavao lepu muziku i atraktivne pevačice, u avgustu mesecu dovodi dobru muziku sa atraktivnom pevačicom koja je imala za cilj da privuče paralije. Bile su tu, bližile su se i one smederevske jeseni, svašta nešto, računao je Beli da napravi dobru priču. Te bila je priča hoće li prestati pandemija, te neće prestati pandemija, te svašta nešto, međutim, Beli je radio punom parom. Tu je muzika rušila, sve se onako lomilo, kao da pandemije i nema. I na kraju krajeva ljudi su se tako i osjećali. Bilo im je malte ne preko glave nošenje onih maski i svašta nešto. Dolazili su tu da se opuste i da čuju svoj omiljeni hit. I tu je baš u tom periodu pevala jedna veoma lepa pevačica koja je bila poznata u celom tom podunavskom kraju, a slobodno mogu reći da je jedna od najatraktivnijih kafanskih pevačica u celoj istočnoj Srbiji. Nema mesta u istočnoj Srbiji gde je ne znaju. A da ne preteram, možda je i najatraktivnija kafanska pevačica u celoj Srbiji. I svi su je obožavali zato što je onako kada ona izađe na scenu i kada stane sa svojom ženstvenom nogicom i kada razgoliti butkicu, svi popadaju, izvade novčanike i plaćaju pesme do zadnje pare. I to je sve nekako lepo funkcionisalo, pogotovo kada zapeva jedan taj hit koji su svi obožavali u tom kraju, a to je Veliki gazda. I sada kada bi čuli tekst te pesme, svi oni koji su bili tu prisutni, a imali su veliku lovu ili bavili su se nekim biznisom, oni su smatrali da je dovođenje pevačice za njihov sto malte ne statusni simbol i pokazivanje svima da ste vi glavni zapravo baja, odnosno gazda. I utrkivali su se kome će pevačica pevati za stolom i ko će od tih gazdi dati više bakšiša, odnosno novca. I naravno, jedan od poznatih ljudi koji je tu dolazio bio je i Nenad Dragović. Nenad Dragović, star 57 godina, rođen je 1963. godine, živeo je u mestu Vodanj, pored Smedereva, i važio je za jednog od najbogatijih ljudi u celom tom podunavskom okrugu. Imao je puno kamiona, imao je veliki lep hotel, imao je svašta nešto. Svi su ga zvali Gazda Neša. Kada dođe Gazda Neša, on je malte ne insistirao da odmah pored njega dođe pevačica i da mu otpeva pesmu Veliki gazda. To se desilo i u subotu 25. avgusta. Hteo je da mu otpeva pevačica nešto, on je naručio Veliki gazda i ko zna još koliko pesama, bio je malo bezobrazan i pevačica je prestala da mu peva. Ona nije volela da neko bude na taj način, bez obzira što je ona iz tog kraja, ona je odlično znala ko je Gazda Neša, ali nije htela da se prema njoj tako neko ophodi. I došao je naravno i Aleksandar Beli, pitao je da li ima nekih problema. Ona je rekla, ma ne, nema nikakvih problema, ali Gazda Neša se malo bezobrazno poneo prema meni. I šta je sada Gazda Neša rekao pevačici?
ja to baš i nisam nešto siguran, ali ono što znam, to je da je vlasnik, odnosno Beli, sa svojim obezbeđenjem Nešu izbacio iz kafane. To je bilo u subotu. Sada, možete samo i da zamislite šta je to moglo da se desi, pa da vlasnik jedne kafane izbaci svog najbogatijeg gosta. Najverovatnije se radi o nekoj teškoj uvredi koju je Neša rekao pevačici. I mogu da zamislim kako se osjećao sada i Neša kada je izbačen i kada su to vidjeli svi ostali gosti. Najverovatnije je bio besan i onako dok je odlazio, rekao je ovo se nije završilo, vratit ću se ja ponovo ovde na muziku. Sada, pevačica je rekla onako u šalima, nema problema, Nenade, vidimo se sledećeg vikenda i u redu je. Računala je, eto, on će da se otrezni i doći će idućeg vikenda normalan. A pevačica je bila prava institucija u svakom pogledu. Za nju se pričalo da je žena koja ne samo što lepo peva i ne samo što izgleda kao Monika Bellucci. Ona je bila posebna na svoj način. Posebna toliko da nije, recimo, cenila nikoga u smislu imam love, cenit ću te zbog para. Ona je volela i voli prave ljude, voli prave vrednosti, ne voli folirante. Ova devojka je odrastala u jednoj normalnoj radničkoj porodici. U jednom selu blizu Smedereva. Njeni roditelji su radili u železari. Ona je u školi bila jedna od najboljih učenika. Završila je u svom selu osnovnu školu, a kasnije u Smederevu upisala srednju školu. I završila je sa odličnim uspehom. A od predmeta je najviše volela engleski jezik i muzičko. I maštala je jednog dana da postane pevačica narodne muzike i da razveseljava ljude tako što će im pevati pravu muziku. I postala je pevačica. Doduše, udala se mlada, rodila je dete, razvela se i krenula je da živi životom slobodne žene koja čvrsto obema nogama stoji na zemlji. Imala je svoj pogled na svet, kako je ona smatrala ispravan. Mrzela je licemerje i licemere. Mrzela je lažni sjaj. Nisu je fascinirali novopečeni bogataši. Čak ih je i prezirala. Nisu je zanimali novopečeni vernici. Za njih je govorila, zbog takvih sam prestala da idem u crkvu. I priča se u Smederevu, među ljudima koji su je odlično poznavali, bar tako kažu, da je uzela Bibliju i da ju je isekla sekirom na komade i da ju je bacila. Iz revolta i gađenja prema crkvi zato što prima sada novopečene bogataše i što ih više uvažava od pravih vernika. I rekla je, više je crkva imala pravih vernika za vreme Tita nego sada. Sada su svi lažni, prevaranti i lopovi. I sve je laž. Nema više kulture ni umetnosti. Sve je uništeno. I sve je sada neki reality od života. Tako je govorila ta žena i tako govori i sada i čak je govorila i u tom vremenu da je i taj COVID i cela ta priča oko COVID-a samo jedan veliki ludi reality, zamišljen u glavama nekih bolesnih ljudi. Inače, ta pevačica, iako ima telo Monike Bellucci, kao što sam rekao, u glavi je na neki način pravi muškarac. Ali ono u pozitivnom smislu. Znači, ako joj treba majstor da nešto odradi, ona zna da promeni recimo grejač u bojleru, zna da izgletuje zidove svoje spavaće sobe, da ih okreči, da napravi svašta nešto, zna da popravi prozor, da zameni i staklo ako treba na tom prozoru, ako je puklo i svašta nešto. Jer je rekla, eto, svi se nešto foliraju se i muškarci. Postali su malte ne kao devojke. Prosto da više nema pravih muškaraca. I ova žena je postala malte ne jedan pravi seks simbol za mnoge ljude koji su je smatrali jednim kulturološkim guruom, koji su je pratili na njenom profilu, smatrali su njen pogled na svet ispravnim i slobodno mogu reći da među tim pratiocima su se našli i mnogi poznati muzičari iz regiona, čak i iz Zagreba.
I sada da ih ne nabrajam ko su, ali slobodno mogu reći da mnoge poznate kulturne gromade mogu da pozavide ovoj ženi na broju pratilaca i na ljudima koji je poštuju. I ova prelepa žena bavi se tim zanatom kojim se bavi, po meni jednim veoma lepim zanatom, znači pevanjem. Ona tačno zna kako da se obuče, kako da se dotera i tačno zna kom čoveku šta da otpeva. E sada, ako neko insistira da ona otpeva neku pesmu tipa koju peva Cune ili Tozovac, to odradi bez problema. Ako neko naruči, ajde otpevaj mi onu moju Veliki gazda, onda ona to otpeva i ovaj se istopi kao kocka šećera u čaši vode i evri samo posle toga pljušte. A u tome i jeste poenta kafanskog pevanja. I ova žena nikada nije mogla da shvati zašto se muškarci toliko izbezume u njenom prisustvu. Jer ona je sebe doživljavala kao jednu sasvim normalnu osobu, odnosno ženu, i nije se ni na koji način osjećala posebno. I ova žena posebno nije mogla da shvati neke te velike gazde i važne ljude, bar oni su za sebe smatrali da su veoma važni i moćni, i nije mogla da shvati zašto joj daju neke čudne predloge koji nemaju nikakve veze sa muzikom. E sada, za mnoge će to biti ono u fazonu, pa ona jednostavno nije za kafanu. Ali ja mislim da ti ljudi greše, jer od pevačice pre svega u kafani treba da se očekuje da dobro peva i da dobro zna da razveseli ljude. A ta priča, mala, ja imam pun novčanik, ajde, idi do mog auta, pa posle idemo u hotel i svašta nešto, to je možda priča za neke druge žene koje se bave nekim drugim zanatom. I ne trebamo da mešamo babe i žabe. Pevačica je pevačica, a gospođe koje se bave najstarijim zanatom, one znaju kako da to odrade na pravi način, da zadovolje isto svoju mušteriju i da to dobro naplate. E sada, ako neko vidi u pevačici tu gospođu, odnosno noćnu damu, onda je to problem u tom čoveku i nalazi se na pogrešnom mestu. E sada, ja ne znam šta je Gazdaneša predložio ovoj pevačici nedelju dana pre događaja o kome ćemo večeras pričati, ali znam da je jedva dočekao četvrtak, kada je prvi muzički dan u Zlatnoj Potkovici, i pojavio se kako bi mu muzika i ta ista pevačica otpevali nedopevanu pesmu od prošle subote. Došao je Neša sa svoja dva radnika, negde oko 23 časa uveče, tog 30. avgusta 2020. godine. Kada je ušao, pozdravio se sa konobarom, a kada su prolazili pored pevačice, barem postoje svedoci koji su to čuli, jedan od njegovih radnika je rekao: večeras ćemo da naručimo pesmu da nam pevaš, a možda ćemo nekog i ubiti. Možda tebe, a možda i gazdu. I sada pevačica kada je to čula, rekla je ono u fazonu, bar kako je kasnije rekla, imala sam utisak da je to izgovorila neka pijana budala. To nije rekao Gazdaneša, to je rekao njegov pripiti radnik. I nije to prijavila odmah gazdi. Možda je to greška. Da je odmah prijavila to gazdi, možda bi Beli pozvao policiju ili bi možda prekinuo muziku. A inače, Beli je te večeri imao problem zato što njegov izbacivač se nije pojavio te večeri na poslu. Imao je neki zdravstveni problem, možda COVID, otkud znamo. U pitanju je još uvek pandemija. I sada je Beli morao da ostane sam da zavodi red sa još nekim tu momkom, a bio je i njegov sin koji je u šanku pomagao kelneru. I računao je, ma neće biti problema, četvrtak je, petak, subota, sigurno će doći momak koji radi obezbeđenje i bit će to sve okej. I šta se dešava? U 11 časova kreće muzika da peva za Gazdanešu, a kasnije, kada je otpevan jedan blok pesama, muzika je prešla
da peva drugoj ekipi za drugim stolom i to se nešto Gazdaneši nije dopalo. On je opet to shvatio kao neku uvredu, pa za Boga, ja važim za najbogatijeg čoveka ovde u kraju. Vlasnik sam 100 kamiona, imam hotel, imam ogromne vinograde. Vidi sada mene ignoriše jedna pevačica. I onda je on opet zvao pevačicu da po svaku cenu dođe kod njega, što je primetio naravno i Beli. I onda je on prišao pevačici i rekao je da li je Neša nešto dosadan i da li te maltretira. Pevačica je rekla pa insistira da pevamo za njegovim stolom, ali ajde otpevat ćemo još jedan blok pesama, da ne misli da ga nešto ignorišemo, a posle toga pevamo ostalim gostima. I zaista se tako i desilo. Oni su otpevali još jedan blok pesama, Neša je plaćao koliko je smatrao da treba i kada je muzika napravila pauzu, boga mi, to je već onako ušlo u jedno ozbiljno vreme, što bi se reklo u sitne sate, bilo je negde oko 2 sata posle ponoći, a to je već bio 31. avgust, već smo zašli znači u petak, 2 sata posle ponoći. Neša insistira da se prekine pauza, da muzika ponovo dođe kod njega i da mu peva. U tom trenutku Beli ustaje, prilazi sa još jednim svojim prijateljem i sa momkom koji je radio u šanku i naređuje Gazdaneši da napuste objekat. U tom trenutku Neša ustaje, pokušava nešto se buni, međutim Beli koji je veoma iskusan u tim stvarima, a i ovaj momak koji je došao s njim, hvataju Nešu, konobar je izgurao ona 2 Nešina radnika, znači njih 3 izbacuju napolje. I sada kada su ih izbacili napolje, Beli je zaključao vrata sa namerom da se isti ne vrate u objekat. Međutim, šta se dešava? Čuo je da ova 3 napolju lupa njegov inventar, odnosno da lome stolice i stolove na terasi ispred kafane. I šta se dešava? Beli pravi kobnu grešku. Izlazi sam i tamo ga njih 3 napadaju. Dolazi do tuče. I to, boga mi, do žestoke tuče. U početku to niko nije čuo. A onda je pevačica ustala da vidi šta se zapravo tamo dešava. Kada je pevačica izašla napolje, ona je mogla samo da vidi da je 3 koja je pre toga izudarala vlasnika objekta, odnosno Belog, ušla u novi Mercedes Gazdaneše i spremali su se da krenu svojoj kući. Međutim, Beli, revoltiran time što je napadnut od 3 muškaraca, uzima lopatu koja je bila tu u blizini pored jednog zida, zatrčava se i udara po šofer šajbni Nešin automobil. Šofer šajbna puca. U tom trenutku Neša daje gas i pošto je Beli stajao ispred, on je onako pao preko haube i umesto Neša da stane, on je dao gas do daske, kako je kasnije izjavio, zbunio se i jedan od točkova je zahvatio Acinu nogu i on je pao pravo ispod automobila, odnosno levi točak Mercedesa prošao mu je između nogu i pregazio ga je preko stomaka i grudi i prošao je pored njegove glave. A kada je automobil tako proleteo preko Aleksandra Belog, on se naglo zaustavio kočenjem posle 10 metara i sada na opšte zaprepašćenje svih ubacio je u rikverc i vratio se nazad i još jednom pregazio čoveka. Bar tako piše Blic i tako pišu ostale novine. A tako je pisalo i u sudskoj optužnici. I šta se dešava dalje? Kada se automobil vratio, Gazdaneša je zaustavio automobil, povlači ručnu, izlazi iz automobila, što rade i njegovi radnici. I ulaze u objekat, odnosno u kafanu. Sedaju za jedan sto i naručuju od konobara
flašu kisele vode. I to im je i doneo konobar, jer još uvek nisu znali ljudi unutra u objektu šta se napolju desilo. A pevačica za to vreme pokušava da osvesti nesrećnog Belog i počinje da viče i da doziva u pomoć. To je čuo i sin od Aleksandra Belog, istrčao je napolje, video je da njegov otac leži prosto smrskanih grudi i obilno je krvario, uzima mobilni telefon, zove hitnu pomoć i policiju. Isti dolaze odmah posle 15 minuta. Odvezli su Aleksandra Radosavljevića Belog na urgentni centar u Smederevu. Tamo mu je ukazana prva pomoć, međutim, ovom čoveku, nažalost, nije bilo pomoći, on je izdahnuo. A policija je pod optužbom da je izvršio ubistvo, uhapsila Nenada Dragovića, a takođe je određen i policijski pritvor njegovim radnicima. Posle uzimanja izjave od strane tužioca, Nenadu Dragoviću je određen istražni zatvor u Smederevu u trajanju od 30 dana, a njegovim radnicima je određeno da sa slobode čekaju poziv na suđenje, jer je optužnica za ubistvo podignuta samo protiv Nenada Dragovića. I tako je i bilo. Posle godinu dana počelo je suđenje. Svi koji su na neki način znali da kažu nešto u vezi ovog događaja, oni su i rekli. Suđenje je trajalo 2 godine i posle 2 godine suđenja Nenadu Dragoviću je izrečena kazna od 7 godina zatvora. Kasnije, posle izricanja ove presude, žalila se i odbrana Nenada Dragovića, a žalio se i advokat porodice Radosavljević i Keljević. I apelacija je uvažila tu žalbu, pala je presuda. Gospodin Nenad Dragović je pušten da sa slobode čeka odluku apelacionog suda. Naravno, on je tu odluku čekao sa nanogicom i posle dužeg većanja 2024. godine Nenadu Dragoviću je izrečena kazna po članu 113, gde je predviđena kazna od 5 do 15 godina. Izrečena mu je ponovo višegodišnja robija. Sada, da li je on tu kaznu zatvora izdržao ili ne, ja to sada i nisam siguran, ali ono što jesam siguran da je po zaključku mnogih u kafani, a i kako je pričala kasnije Smederevska čaršija, a na kraju krajeva i policija, da je razlog za ovaj obračun zapravo bilo rivalstvo dvojice ljudi za naklonost kafanske pevačice. I ja sada ne znam koju bi to pesmu bilo koja pevačica trebala da otpeva Gazdaneši, da jednostavno shvati da je najverovatnije pogrešio i preterao te večeri i najverovatnije se i pokajao, bez obzira što kada izađe iz zatvora čeka ga svo silno bogatstvo koje je i ostavio kada je odlazio na izdržavanje zatvorske kazne, čeka ga i prelep hotel i imanje, čeka ga mnogo toga, ali ga čeka i gorka uspomena iz kafane koja se zove Zlatna potkovica. Čeka ga zapravo nešto što sigurno neće zaboraviti čitavog života. Sada, ja prosto ne mogu da verujem šta sam pročitao na internetu, što piše Blic, što piše u Novosti, što piše Kurir u vezi svega ovoga. Oni doslovce kažu ovako, da svi u Smederevu pričaju da je Gazdaneša veoma bahat i da se uvek tako ponašao kao da može sve da kupi novcem. To piše Blic i to možete proveriti na internetu. Da su neke žene koje su insistirale kod novinara da ostanu anonimne, govorile da dobro gledaju levo i desno kada prelaze ulicu, da slučajno ne naleti svojim Mercedesom Gazdaneša, jer toliko je osion da će ih sigurno pregaziti. I one se plaše ovog čoveka. Pričaju ljudi da je on jednostavno takav da kada uđe u neku kafanu, on želi da se potuče sa nekim ako smatra da ga nije dovoljno ispoštovao, da li dobrim
onim osmehom, pogledom ili prosto jednostavno zahteva da se ustane sa stolice, da mu se ono nekim naklonom poklone kao da je došao neko tipa iz neke kraljevske porodice. Jednostavno neki ljudi na lokalu smatraju da su najveći i nezamenljivi. Ja prosto ne mogu da verujem da je gazda Nenad Dragović takav. Mislim da je ovo preterivanje novinske štampe i preterivanje tih ljudi koji ga ne vole. Jer ja sam kontaktirao i neke ljude lično koji doduše kažu pojedini, ma znao je Neša da bude bahat, ali ni Beli nije bio dobar. I on nije bio mala maca i on je po Nemačkoj tamo svašta radio. I zato je menjao 100 puta svoja prezimena. A što se tiče gazda Neše, znao je da se onako malo osiono ponaša i da smatra da može sve kupiti svojim novcem. Dok neki drugi kažu, a ne, on posjeduje jedan od najboljih hotela u Smederevu. Tamo kod njega uvek peva dobra muzika i gazda Neša je pravi gazda. I kuju ga u zvezde. Pričaju da nema boljeg čoveka od njega. Ako vam zatreba nešto za ne daj Bože, tu je gazda Neša da otvori buđelar i da da pozajmicu, malte ne ono, bez povratka. Sada, postoji tu i neka sada grupa žena koja priča da su se gazda Neša i pokojni Beli posvađali zbog pevačice. Na kraju krajeva, to je rekao i sin od Belog, da je uzrok njihove svađe pevačica. Sa nekom pretpostavkom da su najverovatnije obojica bili zaljubljeni u pevačicu koja je te večeri pevala kod Belog. Neke žene iz Smedereva idu i korak dalje i govore kako je pevačica zapravo fatalna žena i da svi koji se zaljube u nju moraju da prođu kao Beli. Uvek će da naiđe neko ko je veći baja od onog tamo prvog koji smatra da je baja i ispadne problem i na kraju se to tako završi. Ja ne znam da li je zbog ove pevačice u nekoj drugoj kafani u Srbiji izbila tuča, koliko sam se ja raspitivao nije, ona je svuda kulturno pevala i na kraju krajeva možda nije htela da peva kod gazda Neše recimo u hotelu, možda je on došao sa namjerom da je preuzme da peva kod njega. A postoji sada još jedna grupa ljudi koja tvrdi da nije Neša imao problem sa muzikom i sa Belim, nego da je njegov radnik. I da je sada ovaj kao osioni gazda rekao, ma šta mog radnika tamo ima da diraju zbog neke pevačice i muzike, idem ja sada ona svima nama da peva, onako da cupka oko stolova i da peva, i idem ja sa mojim radnicima da oni njima pevaju u smislu šta god žele do zore. I na kraju krajeva vodimo mi pevačicu sa nama, jer zbog toga je izbio sukob. Oni su insistirali da ova prekine pauzu i da pođe sa njim negde. Sada, šta su oni po tim podrazumevali? Da li su hteli da idu u Nešin tamo ugostiteljski objekat da im ona peva ili ko zna šta da rade, to su samo oni znali. I na kraju krajeva, najverovatnije su oni to i objasnili sudu, a i policiji. Ova žena to nije želela i to je trebalo da bude ispoštovano, a ne da zbog nekih nesuglasica na kraju izbije tuča koja se završila ovako nesrećno i strašno. I sada tu više nije ni bitno da li je gazda Neša dobio 7 godina, da li su tih 7 godina uglavnom prolazili na nanogici ili je dobio još neku veću robiju, to sada uopšte nije važno. Neka je i oslobođen na kraju krajeva, ali mi moramo iz ovoga da izvučemo neku pouku. A to je, pre svega, da se prema svakoj ženi trebamo ponašati kao prema dami, što one na kraju krajeva i jesu. I te kafanske pevačice su dame i tako se i prema njima treba ophoditi. Ako devojka ili neka starija umetnica ne zna da otpeva neku vašu pesmu, izvadite onda džentlmenski novac, dajte joj za bakšiš i kažite, dušo, otpevajte mi pesmu
koju najbolje znate da pevate, jer vidim da ste dobra umetnica i da će ta pesma meni sigurno odgovarati. Pogodite me vi pesmom i budite sigurni da će ona proceniti ko ste i šta vam najviše treba, jer kafanske pevačice su pre svega veliki psiholozi. One su uglavnom odrasle po kafanama i stekle su životno iskustvo sa mnogim ljudima i znaju mnogo gorkih sudbina i znaju naravno i mnogo lepih sudbina i tačno znaju kada šta treba da otpevaju i koga kojom pesmom da pogode. I ono što je najbitnije, zapamtite da se ne ponašate u kafani prema tim ženama kao da su ne znam šta, nego se ponašajte prema njima kao prema pravim damama, jer one to i zaslužuju. A mi se, dragi prijatelji, vidimo u sledećoj epizodi Zločina i senki, a do tada vas pozdravlja vaš Braca.